dece, kaže sumrakovačko predanje. Da bi se oslobodili more, zavećali su se da lože veliku vatru noću između 21. i 22. marta svake godine, da se uplaši i otera nesreća i zao duh. Uveče, kad padne mrak, momci se pokupe i dogovore gdje će ko da ukrade drva za vatru koja se pali oko ponoći, blizu reke i mosta. Zdravo vi to. Pazimo, Burazeru, ti Zorane i ti Brane, idete u gornji kraj za drva da kradete. Ti Žiko i ti Ratko, vidite Babadoninu ulicu. A ti Vito i ti Ljubo vidite tezgu. Sastajemo se gore u Kruševo, kod Brva. U redu. Dogovoreno. U redu, ajde. Ove krađe nije bilo baš lako izvesti, jer su mnogi domaćini čuvali svoje drvljanike. Momci su, međutim, ove škrte domaćine često nadmudrivali, odnosili drva, a njih izvrgavali šali i podsmehu. Ako nikako nisu mogli da dopru do drvljanika, skidali su kapiju. Hej, zamutio, hej, zamutio.
jadni, gde su moja drva? Gde je moje kuće? Malo vam je što ste mi pokrali drva, nego ste mi i kuće odveli. Ma daj, Joviću, nemoj da ga lamiš. Ma mani ti to, gde je moje kuće? De, Bini, malo ti rakiju, smiri se, polako. Pa dobro, aj baš kad ste tako navalili. Ajde da smo živi i zdravi i neka sagori sve zlo koje je pratilo naše selo u ovoj vatri. Ajde, zdrav si. Bog te zdrav. Ajde, pinite i vi malo. Ajde, zdrav si Joviću. Bog ti zdrav. Posle ponoći dolaze stare žene da uzmu ugarke i nose kućama, gde lože svoju kućnu vatru na kojoj peku mladenčiće. Kitu smilja brala, nabrala je skuta i rukav. Izvila je 3 zeleni venca, prvi venac sebe ostavi, drugi venac drugarice dala, treći venac niz vodu baci. Pa je ona njemu govorila, plovi, plovi, moj zeleni več, pa doplovi do Đurine dvore, pa Svako mete svoje dvorište i pali vatru kako bi se vazduh očistio od nečistih sila i zaštitila čeljad od bolesti. Pa zapitaj Đurinu sestricu, da li je se Đura oženio. Za okružavanje kuće uz lupanje u vatralj ili ožeg značilo je zaštitu stoke i čeljadi od zmija. Zoro maro, zoro maro, izvedi mi ko
izvedi mi konja. Zoro maro, zoro maro, nahrani mi konja. Nahrani mi konja. Zoro maro, zoro maro, napoji mi konja. Napoji mi konja. Zelen korone laduj devojko, zelen korone laduj devojko. Lado, lado kod majke bila, duvala kod majke bil. Kad otide za to tuđe vojno, kad otide za to tuđe vojno, on traži se bele promene, on ju traži se bele promene. Svakog petka i mlado nedeljo, svakog petka Kad svane zora, i mlado počnu da se oko vatre okupljaju i žene i devojke. Bake donose mladenčiće i dele ih mladima. Čekam da nedelja dođe, jedva čekam da nedelja dođe. Da moj dragi iz planine dođe, da moj dragi iz planine dođe. Da donese svakojako cveće, da donese svakojako cveće. Ponajviše taj zeleni zdravac, ponajviše taj zeleni zdravac. Što tebe nema, dragi, da mi dođe, što tebe nema, dragi, da mi dođe. Jel si bolan, jel ti majka brani, jel si bolan, jel ti majka brani. Oko vatre se igra. Običaj je da se zaigra devojačko kolo i da se potom krene prema mostu.
Rasti ko vrba, goj se ko svinja! Rasti ko vrba, goj se ko svinja! Aj, ši basmo, Verovanje da se šibanjem mladim vrbovim grančicama ojačava životna snaga i isteruju zli duhovi, imalo je i u ovom običaju svoju primjenu. Momci su nemilice udarali vrbom devojke i govorili: rasti kao vrba, goj se kao svinja. Tako se nekada u Sumrakovcu po starom verovanju isterivala bolest i obezbeđivalo zdravlje.